Bila je ta konferencija za štampu gde je Šapić trebalo da predstavi novi sistem naplate karata u gradskom prevozu, jer ovaj stari sistem je katastrofa. Znači, mi sada one sve validatore koje imamo, to sve sad bacamo, to nam ne treba više. Jeste. Čekaj, izvini, validator to je ono... Prisloniš... Posjetilac. Na njega samo možeš Bus Plus da prisloniš. Ili Mastercard. A zašto ga samo ne update-uju da može i vizu? Ne može da se prisloni sad ništa na njega. Nema prislanjanja. Ni Mastercard ne može. Mislim, sad još uvijek može, ali od maja nećeš moći da uđeš i da kažeš ja bih samo da prislonim malo.